radi malo veš. Pa sam se malo ljudi dobro šešio me klipa, izvinim se što sam izbrisao prvi klip, izbrisao se zbog neče privatnosti, nije zbog moje, zbog tuđe privatnosti, jer rekao sam nešto, spomenuo sam nešto, nisam rekao ružnu reč o njemu, nego sam nešto lupa, eto, tako da ne bude tako sranja. Ja sam izbrisao taj klip, hajmo da počnemo i bio sam ljudi, još jednoj kupoveni, Petar, si toliko glup, Mateja. Hajmo dakle. Prvo što sam kupio jeste, ovo sam kupio iz prvog dela, ali sam izbrisao to. Strapih Fajera koliko je, koliko ja znam. Strapih Fajer. Nije otvoreno. Hajmo da vidimo. Biće testirani petardi, uskoro, na kanalu, uskoro, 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 uskoro. Onda imamo ovu poceljku, 20 dinara, ovo je 50 dinara. 50 dinara je isto ova trupoceljka, 20 komada, 50 dinara. Žuti kres, nisam ni jedan ubacio. Imam još jednu kuticu. Nijedno nisam bacio. Nijedno nisam bacio. Nijedno nisam bacio. Znači to je 50 dinara, 20 komada i ovo što se bacio pod je 50 dinara. Znači to bi je 150 izašlo. Onda imamo mali silver. Petarda drugog razreda. Ovo je mislim bio prvi razred. Sada ću provjerim ove dupacke. Klasa da. Klasa 1. Znači, sad krećemo na drugi razred. U drugom razredu imamo silver. Običan silver. Imam 6 komada. 6 komada imam. Sad ću vam pokažem to. 6 komada, 3, 3. A vidite. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. 6 komada. Ne znam koliko je komada, znam koliko je kutija. Znam koliko je kutija. Znači kutija je 150 dinara, 12 komada. Onda hajmo da čemu. Veliki pozdrav za Pan Lovac Plus. Znači, pozdrav za njih. Kupujte u toj prodavnici. Prodavnica je stvarno vrh. Imate samo... ima jedna stvar iz Mirnovica, koliko ja... Koliko mi se čini. Mislim da nema Jorgeta. Možda ima Jorgeta Vatromet. Pitao sam je za eksploziv 1, za... Za piranu, ništa od toga nema, imaju samo praskave kuglice, to je Mirnovet pirotehnika. Znači, hajmo da krenemo na drugu petardu. Na drugoj petardi, mislim na četvrtoj petardi, znači na trećoj petardi, a imam četiri stranje malo već. Znači, trena petarda. Čep dole, ovdje je gips neki koji se raspada. 30 dinara je komad, ja imam tu 4. A sad ću vam pokažem ako mi navijete. Op, op, 4 komada. 4 komada imam. 4 komada, 30 dinara. I hajmo da nastavimo. Isto je, imam samo do drugog razreda. Nemam šok i te tam kobri, to ta mala sranjava uvijek da nazvam. Či... Onda...
Srednji silver, koliko mislim? Mislim da je srednji silver pošto je žute boje, ne mislim narančaste, a mislim da je srednji silver narančaste boje. Kako se sad to lajko? Znači, imam 4 komada. 4 komada. Ima. Tako da hajmo da priđemo na zadnju petardu i najjaču petardu koju ja kod sebe imam. Sad sam je otvorio, to je plavi silver. Plavi silver je 150 dinara ako se ne vara. Ali prvi mislim da je 50 dinara, da. Plavi silver ovako izgleda. 50 dinara je moj da sam je. Ima jako kratak fitilj. Ove petarde koje su jako slabe imaju predug fitilj iz MP Tropika, ne znam zašto. Klasa je 2, kako mislim. Da, razred 2. Mislim da jako puca nisam ih isprozvao. Kupio sam dve. I to je, mislim, stoji 50 dinara. Ali mislim pre da je 50 dinara, da 50 dinara. Sad ću ja da kažem koja je najneisplativa petarda ovdje. Najisplativa, najisplativiju i najneisplativiju petardu ću da kažem. Najneisplativija petarda je silver. Silver petarda iz MP Tropika je mini pirat, mali pirat, pikolo, jače pu, pikolo od ovog jače puca, ne znam zašto. Ali tako su napravili da je tako slabušan. Či, zeznuo sam se što sam kupovao ove godine ove silverke, ali dobro, dobro su. I ljudi, ako vam se svidio ovaj klip, like, share, subscribe na kanal, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav. E da, zaboravio sam, najisplativija petarda je, koju ja sad znam, ali naravno mislim da nije plavi silver, nego da je ova crvena. Znači, ljudi, to je to kako ja mislim. Da, mislim da je ova crvena zato što ima čepa. Ali bit će sve testiranje pa ćemo da vidimo koja je najjača. Tako, ljudi, ako vam se svidio ovaj klip, like, share, subscribe na kanal, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdravku, ćao.